Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u najnovije 13. po redu izdanje ovoj drugoj i novoj sezoni emisije Relax. Ja sam Dušan Milosavljević i želim vam prijatnu dobrodošlicu i ovog četvrtka, znači novembar smo počeli jako. Prve sedmice je bilo dve emisije, evo i ove druge po redu sedmice u mesecu ponovo dve emisije i u sredu i u četvrtak. Moj večerašnji gost bavi se glumom na početku svoje, možemo slobodno reći, profesionalne karijere glumačke. Više o sebi reći će nam upravo on kad se uskoro pridruži. Zove se Vladica Veličković i mi očekujemo njegovo uključenje. Samo ostanite uz nas. Naravno. Dobrodošli svi koji ste tu sa nama u novo izdanje emisije Relax. Sad ćemo probati da dodamo. Dobro večer, Vladice. Dobro, dobro. Ćao, Dušane. Kako si? E, hvala na pitanju. Dobro, pomalo umorno, ali dobro. Trudim se. Ne znam da li si čuo najavu, ja neću ovakvu najavu. Ja sam te najavio kao glumca na početku svoje profesionalne karijere, je li tako? Samo probaj da uspostaviš konekciju sa internetom, ako imaš još povezanih uređaja, molim te isključi, jer ovako neće trebati, neće se dobro odvijati emisija. Samo sekundu jednu. Važi. Samo mi je TV uključen, tako da... Pričam ti iz realnih iskustva. Dobro večer, Malina, veliki pozdrav za tebe. Samo relaks, Vladice, polako, sve će doći na svoje. Da, evo, sad je sve okej. Okay. Nadam se da će... Slika ti jako secka, ali jako ti je loša slika. Da, primećujem, nešto mi je internet u poslednje vreme jako loš. Tako da dobro, nikom... ajde da probaš ovako, poslušaj moj savjet, isključi se skroz, isključi se sa Instagrama, vrati se na profil, slušaj me, i pošalji ti meni zahtev dole, imat ćeš ponuđeno u donjem uglu. Ok, važi. Čekamo Vladicu da nam se vrati. Pozdrav Damir i za tebe. Pozdrav svima ljudi koji ste tu sa nama. Ostanite, vraćam se Vladica vrlo brzo. Samo da uspostavimo odličnu konekciju. Ja se nadam da ćemo uspeti. Da ovog četvrtka razbijemo se emisijom. Idemo samo jako. Uz vas, naravno, vi ste tu zbog nas. Mi smo tu zbog vas i idemo dalje. Čekamo Vladici na uključenje. Tačnije povratak u emisiju. Kako za neke pesme, ne ova emisija u kojoj gostuju i glumci, i voditelji, i pevači. Sada čekamo Vladici na uključenje. Vi slobodno pišite neko pitanje za Vladicu ako imate. Prvo žadu ćemo pročitati. Naravno, ovo se desilo. Redko, redak broj slučajeva, ali jedno i sada čujemo. Vidjeli smo da ima ovako lošu konekciju, da će se uspeti vratiti. Vidjet ćemo. Evo poslali zahtev, da vidimo. Kako samo ćemo vidjeti. Dobrodošao nazad, Vladice. E, nadam se da je sada sve u redu. E, jeste, bolje. Samo da ostane tako, ok. Za sada. Znači, najavio sam te kao glumca na početku karijere, je li tako? Tako je. Dobro, reci nam odakle dolaziš. Ja sam rođen u Medveđi, to je jedno selo pored Trstenika. Dobro. Inače, rođen sam u Kraljevu 10. septembra 2000. godine. Jako si mlad. Da. Dobro. Mnogi mi kažu da nije za tako, ali... Dobro. Kada odlučuješ da se baviš glumom? Pa, vidi ovako, ja sam od uvek...
uvek me to nešto privlačilo, nije to moglo da se opiše kao šta je to zapravo, zašto hoću glumu. Dobro. I onda sam imao, mislim, pokazao sam taj talenat i dar za muziku tokom osnovne škole, još u trećem razredu. I onda kroz tu muziku počeo sam da pišem i pesme i neke svoje poezije i neke priče. I jednostavno kada napišem tu priču, mogu da je iskažem, znači, da se saživim s tim mislim, tada u to vreme dok sam pisao. I onda je moja drugarica Dora slučajno nešto na internetu videla da postoji škola glume koju drži Branislav Lečić. I onda je sva bila kao, e pa on je tvoj omiljeni glumac, kao zašto ne bi probao da odeš, jednostavno da čovjek vidi da li si za to ili nisi za to. Dobro. I onda, eto, hajde kao da pokušam da odem. Čuo sam se sa njegovom asistentkinjom, tamo koja je u školi, i jednostavno tu je tako je krenula sva ta priča. Jednostavno, on mi je dosta pomogao kroz njegov rad u toj školi da iskažem sebe, da se otvorim, što bi rekli mi u glumi, da pokažem da li stvarno imam dara i predispozicije za tako nešto. I onda jednostavno odlučio sam da probam da se time profesionalno bavim, da upišem fakultet. Probao sam na ovom državnom fakultetu, nažalost nisam uspeo, nisam bio primljen, pa sam onda odlučio što da ne. Bože moj, svuda u svetu je privatni fakultet za Naravno. dobro se kotira. Jednostavno je kod nas možda malo ljudi kada im pomeneš privatni fakultet, pa onda kao bude, znaš, platiš, kao završio si. Međutim, ne, moja akademija je stvarno, mogu da kažem, jedna od dobrih akademija i moji profesori Hadži Nenad Maričić i Božidar Đurović su stvarno dobri pedagozi i znaju da prenesu to znanje. Stvarno smo radili puno. Znači, nije ono samo kao platio sam pojave se jednom nedeljno i kao to je to, nego stvarno smo radili puno i stvarno sam bio oduševljen, iako je privatna akademija. Tako da Odlično. nije mi ni žao što nisam upisao državni Državno. fakultet. Da. Dobro. Rekao si, ja mislim da je sve što je trebalo. Sada, dokle je stigo taj stadion? Jesi ti još uvek na studijama ili? Ne, nisam na studijama od Dobro. prošle godine. Završio Znači, si? ne, ostalo mi je nešto malo Dobro. zbog nekih drugih stvari, ne zbog ispita i svega, nego Dobro. jednostavno neke administracije. Tako da planiram to da u ovoj narednoj godini završim, ali ne smeta mi prilikom rada, jer ja sam već dovoljno i naučio i formirao se kao glumac, jer obično stari glumci to znaju da kažu, u drugoj godini fakulteta se jednostavno student ono Dobro. napravi se glumcem. Dobro. Tako da jednostavno naučiš zanat već u drugoj godini, jer u drugoj godini se radi i lik. I tako da već kažem, u drugoj godini se čovjek formira kao glumac. I sada već radiš, počeo si ozbiljno da radiš, da se Pa baviš ne baš glumom. toliko ozbiljno, trudim se da stalno idem na castinge, da budem viđen, jer jednostavno kada se baviš glumom moraš da imaš dosta ljudi oko sebe, moraš stalno da imaš poznanstva, Dobro. možeš stalno da se krećeš da bi te ljudi videli i da imaš jednostavno neke veze, znaš, ono kao preporučit će te neko, reći Dobro. će, tako da trudim se sa ovim mojim kolegama sa klase, čujem se stalno. Dobro. Kažeš sa kim se ovako privatno naših poznatih glumaca, tvojih kolega, čuješ, viđaš, družiš, kako već, sa kim imaš kontakt? Evo, na primer, jedna od tih je sa mnom na klasi je bila Dragana Mićalović, glumica. Dobro. I to je moja drugarica, da kažem, moj prijatelj, tokom fakulteta i studija smo se upoznali i jedna divna osoba i sa njom se čujem. Ne viđam se toliko često, ali se čujemo povremeno i čujem se sa Dušan, isto drugar sa klase, sa njim se čujem baš stvarno svakog dana, pa kada odvojimo neko vreme mi se i vidimo. Tako da nemamo nešto toliko često kao da se skupimo svi ono klasno, što mi je jako Dobro. krivo,
ali trudimo se da kada je nekom rođendan, kada je neka uopšte, kada je neki događaj, onda se trudimo kao da se svi skupimo i to bude stvarno jedno lepo druženje. Pa se prisjećamo i nekih događaja sa fakulteta, pa komentarišemo. Tako da, eto, jednostavno nije to običan fakultet koji, mislim, mi smo tu konstantno bili. Da li se slažeš da polako krenemo sa rubrikama, pa ćemo isto imati red pitanja, red rubrika i tako redom. Da, naravno. Evo ovako, idemo na prvu rubriku ili gdje ćeš ti birati između tvojih koleginica, znači dao sam ti glumačke dame, tako mogu Dobro. reći. Da, Prvi slušam. krug će Olja Lebić ili Milica Tomašević? Olja Rebić, Lević. Zbog čega? Pa jednostavno ona je dole moja Kruševljanka, sad ne moram, mislim, ne gledam to toliko subjektivno, ali sećam se još kada je počinjala, ona je igrala svoju prvu ulogu u seriji Dobro. Selo gori, igrala je Jeste. Zoricu. Još tada mi je, mislim, svidjela mi se, ima to A ti si nešto tad imao lijepo. 7 godina i ti se sećaš toga. Naravno, tako da mi je ono zapažena ostala u toj ulozi, ima neku energiju koju privlači, znači zrači nekom pozitivnom energijom, ne kažem da je Milica loša, isto izuzetna glumica, ali neka polja, a i nekako mi je Dobro. lepo puno, tako da, Dobro. Drugi par, Jelena Gavrilović ili Iva Štrbić? Jelena Gavrilović. Zbog čega? Pa, na primer, evo ovako malo da se našalim, zato što je mnogo lepa žena. Pa Ovo je jeste. prije svega. Zašto bi se Da. našali kak jeste? Ba ne, nisam da, da kažeš da delujem, zato što kažem i sviđa, mislim, nisam nešto toliko gledao, da, Jel nisam nešto to? gledao puno njenih filmova i serija, gledao sam je recimo Istina i laži, serija koja je bila, Da, tako i je. mi se dopala. Znači, ta njena transformacija, da nisam je poznao, da kažem kad je gledam u toj ulozi, da kažem je ovo je Jelena, nego upravo taj lik Ali kojeg je samo igrala. da ti kažem, pošto Olju pamtiš i Selo gori, a Jelena je glumila u poslednjoj sezoni Selo gori. Da, tako je, dobro si me podsjetio, Da. jeste. Tu Možda recimo, smo zanavali. okej je ta uloga, ali kažem opet istini laži, ta uloga mi je, jako mi se svidjela. Trajala skoro 2 godine ta serija, tako da znam da je po tome unikala. Da. Sljedeći par, Ivana Dudić ili Jana Ilić? Ivana Dudić. Zbog čega? Ona ima neku harizmu, sva je onako isto energična, Dobro. sve njene uloge su energične, mislim da je onako bukvalno ne zmija, nego da kažem, ne znam kako bih to rekao, jednostavno ja volim ljude koji, pogotovo žene, koje imaju tu neku energiju, koje su ne drčne, nego jednostavno to se vidi Dobro. po samoj osobi, tako da jedino nekako i to gledam, uvek gledam tu neku, ne hemiju, nego tu neku privlačnost, tako Dobro. da I neki drugi. posljednji par glasi Teodora Bjelica ili Mirka Vasiljević. Uf, sad si me bacio u rebus. Pa vidi, Mirku pamtim, ajde neka bude Mirka. Dobro. A zašto? Zato što nju pamtim, ja sam baš bio klinac kada se emitovala serija Ljubav, navika, panika. Dobro. E, tada sam je prvi put i video. Ja mislim da posle toga nešto nisam ni gledao u nekim serijama i filmovima, ne znam ni da li uopšte nešto snimala. Jeste. Ali, da, i onom isto, mislim, ajde, neka bude tako, zato što jednostavno nju sam zapazio još kao klinac, tako neka bude Mirka. Ne znam zbog čega, ali ajde, neka bude Mirka. Dobro. Od tvojih izabranih vršimo selekciju i biraš pobednicu. Olja Lević ili Mirka Vasiljević? Pa ajde, neka bude ovo veče Olja Lević. Dobro. Ivana Dudić ili Jelena Gavrilović? Neka bude Jelena Gavrilović. I Olja ili Jelena? Olja, eto, dajem njoj večeras. Dobro. Da li pratiš njenu ulogu, njen rad u seriji Igra sudbine? Pratio sam na početku, posle nisam mogao ni da se pohvatam, nešto se nisam ni pratio i onda vidim da se to konstantno snima. Znam da je i moja Gaga snimala to, Dragana.
da to Jeste, je ali sjetilo nekako i nikako, da, besmisleno. nikako, jeste, da, nikako da pohvatam i onda kad gledam neku seriju, a ne gledam ono, izgubim se negde na sredini, onda bukvalno kažem, ma neću ni da gledam. Bez sa prekidom, tako je. Ok. Idemo dalje. Izabrao si Olju kao pobednicu. Idemo na drugu rubriku. Pogodi poznatu ličnost. To ti je u stilu pantomima, gde imamo dve ličnosti. Krenut ćemo sa prvom, gde ti mene konkretno pitaš da li je muško, ja ti kažem da ili ne. Znači, na meni je, ja bih trebao da ti govorim samo da ili ne. A Dobro. tvoje, da, šta ćeš. Izvoli, Dobro. krećemo sa prvom ličnošću. Ajde, da li je muško? Nije. Znači, žene u pitanju. Da. Plavokosa, crnka? Plavokosa. Dobro. Srednjih godina? Jeste. Naša zvezda na trenutnoj glumačkoj sceni. Ne. Aha, znači nije nešto puno, ne snima nešto puno. Pa nije glumica. A nije glumica, aha, Da. dobro. Pevačica. Da. Aha, Milica Pavlović. Ne, malo je starija. Plavokosa, pevačica, srednjih godina, bukvalno 45 plus, evo reći ću ti. 55 Pozdrav plus. Suzana još jednom za tebe, evo, ponovo te pozdravljam. Ništa mi nešto ne pada na pamet, jer Evo ja ću ti malo pomoći, nekoliko puta je bila u trci za pesmu Eurovizije, na našoj Beoviziji, Beosongu, i uvek je napravila skandal, učestvovala je u nekoliko realitija i poznata je naravno po skandal svađama u istim formatima. Nataša Bekvalac. Ne. Nije iz Novog Pa. Sada, dole je sa juga Srbije. Dosta sam ti Bukvalno pomogao. pomogao si mi dosta, ali ja nikako ne mogu da se setim i to jest ne mogu da provalim koja je pevačica u pitanju Skoro je bila 45. u Amici show gost. Skoro baš Dobro. Nisam gledao. relativno. Kažem ti, učestvalo je mnogo, mnogo, dosta realitija. I baš ima specifičnu boju glasa, vokal je baš onako specifičan. Bavi se muzikom skoro 30 godina. Ivana Peters. Plava, plava, plavuša, Plava, Nišlijka. da, Ivana je Crnka, da, znam da je ona nešto bila. Ne mogu da setim, ne mogu da ti Ako odgovorim ti na ovo pitanje. pomognem, da je poznata po svađi sa Bendi, sa ne znam jakim, po tim realitijima, tako da. Ne znam, Viki nije. I čuveno, Milić Vukašinović, ne pjevaj u Velikom bratu. E, tako da dosta, evo ljudi ti pomažu u komentaru, ja ne znam zašto ne čitaš. Aha, ajde da poslušam, evo ga, u lajvu je moj drugar Dragan, Druga. da, Mitrović, tako da, ajde da, on je napisao Maja Nikolić, ajde da neka bude Maja Nikolić. Bravo za druga, pogodio je. Eto, super, hvala Dragane. Idemo na drugu ličnost. Ajde. Izvoli. Muško? Ne. Dobro, znači žene opet u pitanju. Jeste. Plavokosa ili crnka? Nijedno ni drugo. Smeđa. Ne znam. Ne. Ošišana na kratko, mislim. Da. Aha. Kratku kosu, tako, paš, kratku. Baš kratka kosa. Srednjih godina. Starija. Starija. Da. Možeš Pevačica u Mitroviću. pitanju. Kako? Pevačica je u pitanju. Ne. Aha. Glumica. Da. Starija glumica sa Jeste. kratkom kosom. Crnka. To je I kratko, glumim mislim. u kulturnim ostvarenjima Siniše Pavića. Dosta dobrim domaćim hit serijama, zaista. Kako, izvini, molim te da mi ponoviš. Kažem, dosta ostvarenja koje su potekla rukom i delom Siniše Pavića.
mnogim hit domaćim serijama je glumila, najviše u njegovim projektima, to ti kažem. Da, Dobro, njega Srećni pratim. ljubi, Porodično blago i tako dalje. Svetlana Bojković. Ne, ona je baš starija. Da, okej. Evo ga opet Draga nešto piše, ali ne znam da li da ga poslušam i ovog puta, dosta mi pomaže, pa bit će glupo. Ajde, ajde, probaj. Ajde, neka bude, mada Eva Ras je isto Jeste, mnogo pogodili starija. ste. Pogodili ste, tako je. Bravo. E, a evo kako oni stvarno pogađaju. Evo, Suzana i ovaj Mitrović, svaka čast. Zaista za vas. Da, Obožavam. evo, bukvalno, Upisat ću bravo, ja nikad... poen samo zato što su s tebe bili Suzana i Mitrović. Veliki pozdrav za njih. Da. Dobro, prošli smo ovu rubriku i red je da idemo na neka kao lična pitanja, čisto da te narod malo bolje upoznam, da čujemo ko je Vladica. Jesi spreman? Ajde. Krećemo sa prvim pitanjem. Da li veruješ u muško-ženska prijateljstva? Naravno, i imao sam takvo jedno prijateljstvo. Imao ili imaš i dalje? Imao. Dobro. Zato što ja sam bio taj koji je bio u tom zakonu muško-ženskog prijateljstva i time se nosio. Međutim, ta druga osoba, to jest ta devojka, se vešto prikrivala svih tih godina i onda sam u jednom momentu je pokazala zapravo šta hoće, ali ja lično da, verujem. Dobro, lepo. Pitanje broj dva. Da li veruješ u ljubav na prvi pogled? Da. Da, zato što... Dobro, i da li ti se Izvini. desilo? Da. Dešava mi se, bukvalno ne stalno, ali dešava mi se Dobro, ti si jedan prilično često. relativno mlad, mislim, i stvarno. Da, ali ne, nešto u smislu kao dobra devojka, vidi, znaš, jednostavno verujem u to. Postoji ta neka Dobro. hemija, postoji neku devojku kada vidiš, to jest osobu, pa ima to nešto što osjetiš u momentu, kažeš, ima, razumeš, ima nečega, spajate se nekako, to je neki magnet, bukvalno, tako bih to Dobro, rekao. dobro. Šta bi mali Vladica rekao ovom danas? Šta bi mali Vladica rekao ovome danas? Da bude mnogo pažljiviji. U kom smislu? Pažljiviji sa puno stvari. Ja recimo nekoliko, imam dosta poroka, to jest ne dosta poroka, nego dosta sam nedisciplinovan po nekim pitanjima. Recimo kada je u pitanju novac, kada je u pitanju, to jest trošenje novca, znam puno da trošim, Dobro. da nikako ne napravim neku raspodelu kako ću to da, na primjer, da podelim za mesec, dva, tri, nego baš znam da trošim i recimo, taj novac većim delom ode po kafanama, što se kaže bohemski neki život. Tako da ja Pa mislim da dobro, bi može. mali vladica bi velikom vladici rekao budi malo oprezniji i budi malo odgovorniji, to jest malo odrasti, a nemoj da živiš u nekoj zabludi. Nabroj mi 3 do 5 tvoje omiljene javne ličnosti, nebitno sa domaćeg ili stranog podneblja i nebitno koje profesije. Dobro. Ajde, neka prvo bude jedan od glumaca, tu neka bude Branislav Lečić, pošto mi je Dobro. i profesor. Shvatili smo Ne, pion broj. jednostavno ne, opet kažem, ne subjektivno, nego jednostavno od malena mi je omiljeni glumac. Dobro. Druga ličnost, to neka bude pokojni Milan Mladenović Dobro. iz Ekaterine Velike. Treća ličnost neka bude recimo, ajde, neku ženu ćemo da izaberemo, a to neka bude, hajde, lupim. Mislim, ne da lupim, nego ne, ja obično imam više muških obožavatelja Dobro. nego ovaj ženskih. Ajde, reći ću ti još jednog muškarca, pa ćemo da pređemo onda na žene. Može. Zvuči malo loše, pošto sam ja glumac i jednostavno neko bi rekao intelektualac, ali to ja smatram da to nema nikakve veze sa ovim što ću reći. Jedan od mojih omiljenih pevača i sada trenutno je Aca Lukas.
Nebitno zbog moje profesije kojom se ja bavim i nebitno zbog Da. njegovih nekih privatnih stvari. Jednostavno, on je meni stvarno fantastičan, energičan. Opet kažem, volim tu energiju kod ljudi. Tako neka bude Aca Lukas. Ajde, reći ću, na primer, od glumica najviše koja mi se dopada, to je pokojna Radmila Savićević. Bravo. Isto ta njena harizma, ta njena duhovitost. Dobro. I neka bude Dostojevski, na primjer. Dobar izbor, Iako sam svakako. ga puno mrzeo na fakultetu, ali jednostavno to valjda ide sa godinom. Ne može da se shvati Dostojevski, ne znam, sa 19 ili 20 i recimo sad, na primjer, sa 22. Jeste to mala razlika, ali drugačije imam viđenje na sve to. Nisam ga voleo, ali jedan je sada od mojih omiljenih pisaca. Dobro, pozdrav Danijeli za tebe. Pitanje broj 5. Nabroj mi po dve vrline i mane, znači po tebi tvoje vrline i mane. Po dve. Pa dobro, veliki sam prijatelj, to jest volim da pomažem puno. A mane, to su upravo poroci koje sam ti nabrojao, u stvari nisam ti nabrojao poroke, ali to su ti neki moji poroci. Cigarete, alkohol, izlasci puno. Mislim, ne znam da li mogu da izlaske svrstam u te poroke, ali opet je to neki kafanski život. Tako da, Dobro, dobro. Pitanje broj 6 glasi, tvoja životna podrška. Koja je tvoja životna podrška? Moja životna podrška su moja majka i baka. To je Znači, oni baš su... lepo. Da, oni su tu uvek uz mene i tokom odrastanja, i tokom školovanja i studija, i tokom mog boravka u Beogradu, to jest dolaska u Beograd, tako da oni su tu uvek, to su dve osobe na koje ja mogu da se oslonim u svako doba dana i noći. Dobro. Pitanje broj 7. Reality, da ili ne? Ne. Zbog čega? Pa jednostavno ja smatram da to uništava pre svega našu omladinu. Pre svega ja sam mladi, ja izbegavam, znači, da gledam. Naprimer, moji drugari, kada sam živeo sa cimerima, oni su volili tako da gledaju žurke u ovoj, podsjeti me, molim te, nije Zadruzi. farba neko. Da, u zadruzi. I Dobro. onda sam ja tako sa njima neki put i gledao. Ono, jednostavno ne mogu sada da promenim kanal kada oni gledaju ili da odem u drugu sobu, nego nađem se tu pa ima gledam, ali ne, mislim da je to, dno dna, mislim da je to Dobro. jednostavno Ni sve. ne bi za neku ogromnu svotu novca pristao. Ne, iskreno, volim puno novaca, ali tako nešto ne. Dobro. Osmo pitanje glasi, kada stavljaš flaster na usta? Možeš da mi ponoviš pitanje? Kada stavljaš flaster na usta? Ja se obično trudim da probleme koje imam ili sukob sa nekim rešavam priča. Dobro. Ali kada vidim da tu priča ne pomaže, tada se ja sklanjam i povlačim se bukvalno doživotno. Taj neko kod mene ima jedan veliki minus i nikad neće moći da, iako će možda dobiti pluseve, taj minus stoji i uvek je tu negde u podsvesti da ima taj minus. Tako Dobro. da stvarno uvek gledam da sve rešavam rečju. Nikad nisam imao nikakvog konflikta fizički, ne daj Bože, ili tako nešto. A da Baš li se si se grozim. nekad pokajao što nisi stavio, trebalo je? Pa jesam, mnogo puta. Mnogo puta mi dođe nekom nešto da kažem i bukvalno onda u momentu shvatim da bi da to možda i povredilo, a ja ne volim generalno da povređujem ljude, jer ja pre glume i pre moje srednje škole, ne znam da li to znaš, nismo pričali o tome, ja sam upisivao bogosloviju. Aha. Želeo sam da budem sveštenik. Tako Dobro. da i veliki sam vernik u mojim godinama, iako to moja generacija toliko i ne poštuje, ja recimo poštujem. Evo baš vidim da je i u lajvu Duki, to je Dušan.
moj kolega Pozdrav za... bivši sa bogoslovije, on je nastavio da studira fakultet u Foči. Dobro, nebitno sad to, ali opet kažem, ne volim da povređujem ljude jer smatram da to nije naš zadatak kao čovjekov zadatak. Dobro. Deveto pitanje glasi, da li pored glume posjeduješ neki hobi za koji vrlo malo ko zna? Da, bavim se streljaštvom, ne toliko puno, zato što streljaštvo, to je to IPSC streljaštvo, zahteva puno novca i puno odricanja u svakom smislu. Znači, prvo, jedan trening ne može da prođe bez nekih 50 evra, pa čak i više, u zavisnosti šta se koristi na strelištu. Tako da malo to ljudi zna, znaju recimo moje kolege sa klase i neki baš bliski prijatelji, ali dosta ljudi i ne zna. Tako da... Dobro, znači to je tvoj hobi. Da. Dobro. Deseto pitanje, tvoj glumački uzor je... Moj glumački uzor? Pa neka bude to Žarko Laušević. Bravo, odlično. Neka bude to on, zato što jeste mi leka, neće da zameri, dobro, ni ne gleda ovu emisiju, ali ako i bude nekada gledao, neće da mi zameri, jer Dobro, ti si ga Lauš stvarno iskvario kao nekog ko je prvi za tebe, tako da svaka čast. da. Lauš je jedan od ljudi, što bi rekao jedan moj drugar, stariji, čita njegove knjige, sve kaže, to više majka ne rađa. Takve ljude, Tako je. takve glumce. Tako je. Pitanje broj 11 glasi, tvoja omiljena hrana. Moja omiljena hrana je, pa da, ja imam dosta problema sa tom hranom i malo sa viškom kilograma. I baš su me puno puta i prozivali i na klasi dok sam bio na fakultetu i profesori. Veliki sam gurman i jako puno volim meso da jedem. Znači, specijalitete sa roštilja. Mi smo pogotovo poznati u Srbiji, pogotovo ja sam sa sela, po toj prasetini, jagnjetina. Tako da moja omiljena hrana neka bude ajde meso, neka bude jednostavno sve vrste mesa Dobro. u tom tipu. Pitanje broj 12, gde je hrana, tu je i piće. Tvoje omiljeno piće je? Pa glupo bi bilo kada bi rekao viski, zato što sam se sela, naravno rakija. Dobro, nema veze, odakle si, ako ti nešto voliš, to je to. Nema veze. Naravno, a pored rakije možemo da dodamo, ajde, Jameson jeste da je rekao si mi jedno omiljeno, ali ajde, neka bude još jedno, eto, pored rakije. Pitanje broj 13, tvoj emotivni status. To je baš, mislim, nije komplikovano, što bi dosta sad puno moderno rekli kao komplikovano, ali nemam devojku. Znači Već, slobodan. da, slobodan sam već nekih godinu i po dana. Ima sam jednu, ne kratku, a ne ni dugu vezu, ali jako toksičnu vezu. I tako da jednostavno sada, kada sam izašao iz te veze, baš sam rigorozan za sledeću vezu i za buduće neke. Dobro. Tako da neka ostavimo to po strani, uglavnom slobodan sam. Dobro, ali nisam ni tražio detalje. Svakako prešli smo lična pitanja i hvala ti na tome. Sad ćemo polako ići na jednu od pretposlednjih rubrika, Čik pogodi, koju sam naravno prilagodio tebi. Da li si spreman? Pitanje broj 1 glasi. Kako se zove lik Mire Banjac u seriji Igra sudbine? Pod A, Madame Betty, pod B, Madame Denis i pod C, Madame Maggie. Ja kažem ti, nisam to gledao. Kada je ona počela da igra, kada se pojavila u seriji. Da. Hoćeš, ajde, kad ne znaš što bi rekao naš voditelj Medović, stisni pod B. Bravo, tačno je. Ajde, neka bude, Bravo, dobro, eto. bravo. Tako. Svaka čast. Pitanje broj 2 glasi. Možda se i ne sećaš, možda kad se sećaš Selo gori sa 7-8 godina kad je Olja Lebić glumila, mora da se i ovoga sećaš. Koje je Da. usledilo posle toga.
Ko igra glavne uloge u seriji Nepobedljivo srce? Pod A. Ivan Bosičić i Sloboda Mićalović. Pod B. Luka Racu i Brankica Sebastijanović. I pod C. Sloboda Mićalović i Vojin Đetković. Odgovor je pod A. Ivan Bosičić i Sloboda Mićalović. Bravo, bravo, bravo. Znao sam da ćeš znati, jer kad si znao za Olju Lević, mislim zaista. Svaka čast. I treće pitanje glasi. Lik Nece u Srećnim ljudima tumači. Pod A. Vuk Kostić, pod B. Andrija Milošević i pod C. Janko Milivojević. Janko Milivojević. Bravo, tako je. Svaka čast. Svaka čast. Evo, završili smo čik pogodi, a samo mi reci, da li bi ti želao da se ostvariš sada na filmu ili seriji? Naravno, u nekoj bliskoj budućnosti, Bože moj. Evo, ja te konkretno pitam, da li bi možda želao da zaigraš u igri Sudbine u seriji Od jutra do sutra, koje su trenutno aktuelne ili kako već? Pa što da ne, što da ne, voleo bih, da. Smatram da je to jedan možda i lep početak Dobro. Za neku dalju karijeru. Dobro. Znači, konsultuješ se sa Draganom, to si mi rekao, da si sa njom u kontaktu sa Draganom Mićalović, da se čujete, je li tako? Tako je. Kakva je Dragana kao prijatelj, kao privatna osoba? Mislim, božanstvena, veliki prijatelj, veliki kolega. Znači, mi kada smo radili steriju u drugoj godini, ona i ja smo zajedno radili, bili smo partneri. Mi je bilo dana da se nismo čuli posle fakulteta, da mi nije pomagala sa njenim naravno iskustvom, jer ona i pre fakulteta je snimala i radila i u takvom jednostavno u takvoj porodici odrastala gde su ju svi glumci, tako da neka to znači, stvarno je jedna divna osoba i retko sam sreo tako divne ljude koji su stvarno baš ono gleda da te ne povredi, da bira reči. Iako i nekad izleti, pošto ona zna da neki put bude impulsivna, njoj posle bude krivo, tako da stvarno divna, divna osoba. Dobro, pozdravi našu Draganu, ja nju jako cenim i poštujem njen rad. Evo, veliki pozdrav za nju, naravno, i što da ne da bude jednog dana i gost u ovoj emisiji. Tako je. Vladice, idemo na posljednji deo emisije, a to je reklamiraš skriveni proizvod predmet. Potrudi se da izreklamiraš najbolje moguće, jer ti uopšte nemaš pojma šta je u pitanju, da se razumemo. Ja ti postavljam pitanja, a ti odgovaraš. Ajde, može. Da. Dobro. Gde možemo nabaviti ovaj predmet? U drogerijama. Samo u drogerijama ili još negde? Pa u supermarketima, drogerijama, apotekama. Dobro, da li je cena pristupačna? Srednja. Srednje neka cena. Dobro. Da li se cena ovog proizvoda menja iz dana u dan ili je konstantno ista? Pa menja se recimo na nekom možda godišnjem nivou. Dobro. Kako si ti došao do ovog proizvoda? Prvo pitanje je zapravo da li ga lično poseduješ? Ne, čisto mi je prošlo kroz glavu da to možda bude neka šminka, na primjer, ili... Dobro. Neka... A samo mi reci kako si došao do ovog proizvoda, putem interneta ili nečijom preporukom? Aha, putem interneta. Dobro. Da li bi ga preporučio najboljem prijatelju, prijateljici? Naravno. Dobro. Da li bi nekome ovaj proizvod odneo kao poklon? Pa čim se smeškaš, znači da nešto ime... Pa da, ajde neka. Pa smeškam se da bih opustio malo emisiju, ova emisija relaks ipak. Dobro, da li ovaj proizvod mogu koristiti oba pola ili samo jedan? Samo jedan. Koji? Muški. Dobro. Dobro, ok. Idemo dalje. Koje su pozitivne, koje su negativne, ako uopšte postoje negativne strane ovog proizvoda? Ne znam, može da izazove neku reakciju na koži. Negativnu Dobro. Reakciju na koži. Gde možemo držati ovaj proizvod? Misliš gde jednostavno u kući ili kako? Da, da, ako ga posjedujemo u kući, gde ga možemo držati? U toaletu. Dobro.
Dobro, dobro, dobro. Da li ga možemo koristiti tokom cele godine ili u određenom periodu? U određenom periodu. U kom to periodu, na primjer? Leto. Samo leti. Samo leti. Proleće, leto. Dobro. Da li bi Dragan Mićalović poklonio ovaj proizvod? Ne. Zašto? Pa ne znam šta će da ispadne, ali ne bih mi poklonio zato što sam rekao da je to za muškarice, tako da A da, ne. tačno. Dobro. A da li uopšte imaš predstavu šta si reklamirao? Iskreno ne, u stvari da, neki parfem, Dobro, ako neka si spreman, kosmetika. pokazat ću ti. Ajde. Oklagija. Ajoj. Eto, ni ne Tako da reklame. ipak je za žene. Više ga žene koriste. Pa da, više ga žene koriste u neko doba noći. Ovo je za loše muževe, to sam hteo da Noć. kažem. Pa da, mislim, kada se muž vrati iz kafane, oklagija tu radi. Aha. A ja sam nešto drugo pomislio, Šta, gde izvini. smo da se našli? Ma ne, ne, ne. A ja sam samo, meni je bilo smešno kad si rekao tokom leta i proleća. Znači, samo tad se mesi tokom leta i proleća. Mesi se tokom cele godine. Dobro, ovo je i cilj da se malo opustimo, emisija Relax i svaka Naravno, čast, lepo naravno, se ti naravno. to odradio. A inače, samo da kažem da je oklagiju kao predmet izabrala upravo Malina koja gleda. Ja sam je nju pitao privatno šta mogu danas u rubrici Skriveni proizvod i ona mi je dala inspiraciju. Evo, ona je bila zadužena za ovaj deo. Samo da ti Izvini, kažem. ja ću samo morati da se priključim na punjač i da se Ništa, mi ćemo se premestim. sad odjaviti. Ovo je kraj emisije, svakako. Kažem ti, kad je zatvorena knjižica, to je kraj emisije. Ja bih samo želeo da čujem tvoju poruku gledocima za kraj. Za kraj, pa eto, neka bude to onaj što je rekao mali vladica velikom vladici, da samo bude to prezniji, da jednostavno dobro razmislite i da dobro napravite plan šta ćete i kako ćete u životu. Bravo. Vladice, kako ti je bilo ovih 40 minuta u emisiji Relax? Iskreno, stvarno mi je bilo relaksirajuće. Bar sam se Dobro, ovako drago mi je. opustio i Drago mi drago je mi je. i želim puno uspeha i da snimaš filmove, serije dalje, da te viđamo i na malim ekranima, naravno. Od srca ti to želim, jesi jako dobra osoba, pre svega. I hvala ti puno na ovom gostovanju, koje će večeras i biti okačeno na YouTube, naravno. Hvala tebi puno i na pozivu i meni je baš bilo drago kada sam dobio tvoj poziv za emisiju. Uvek. I tebi isto želim puno uspeha u daljem radu i Hvala. nadam se da ćeš Hvala. i uspjeti na nekoj televiziji, da neće to sve biti ovako na ovom nivou ovog Vidjet ćemo, live-a. da. Idemo Daće dalje. Bog da to bude, Tako tako je. je, tako je. Želim da najavim, sledeće nedlje se družimo, ženska gošća je u pitanju pevačica, tako da družimo se sledeće nedlje u emisiji Relax u 14. izdanju. Biće blagovremeno najava, a vi nas od večeras možete ovu istu emisiju pratiti i na YouTube. Do sledeće nedlje, prijatno viđenje. Pozdrav!